zamisli da, da je na top listi u prve tri osobe. Mislim da je ljuca... Nosi ovo kad dođeš. Dobro je. Dobre. Ovo mogu mi čim izađem, brate, odmah se od njih uzima. Imaju oni puno kolekcija. Da, da. A znaš šta ti je problem? Što ćeš ti morat ovo nabaviti, jer ti nemate kolekcije više. A moći ću ti ja srediti, znam gdje imaš, to je nebitno kod njih, ali nemaš u prodaju to više.